Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Živ bio. Mi se znamo iz nekog drugog vremena. Tako je, da. Šta radite, izvinite? Pa me kruše rendišem za rakiju. Za rakiju? Da, vrat. Kruškovača? Kruškovača. Ovo je samo Kruškovaču praviti ili neko samo drugo? Samo Kruškovaču. Jedan kazan samo Kruškovača. A gde su vam Kruške? Šljivovica. Goru Štivar. Sedite, sedite. Uopšte, a možda se... Sedite, uopšte nije problem. Dobro. A Kruške gde su? Tu gore u Šljivar. Šljivar. Da. E, dobro, kad već pominjate Šljivar, vi ste žive, odnosno radili u Pirotu? Nisam nikad. Nikada? Jesu vam ove cipele u selu ili jedna u selu, jedna u gradu? Jednu selu, jednu u gradu. Jel tako? Pošto imam i dole kuću isto, da. E, dobro, to je dobro što imate kuću, ali živite ovde. Ali živim u Minhenu, da vam kažem, više u Minhenu nego... Sećam se, mi smo se u Minhenu videli, ali nisam teo to da kažem, da se ne pravimo važni. Da, da, da. Rešite mi, procenjujete da bi mogli ovde neki biznis, s obzirom da se tamo u Nemačkoj zaradili neke nemačke pare? Mogli bi ovde, ali mislim da ljudi ne poštuju to kod nas, vrlo malo poštuju subvencije kad dođu. I mora malo ljudi da se okrenu drugačije. Nemoj samo da pričamo, nemamo računa da radimo ili ovo ono. To mi se ne sviđa ovde uopšte. Ja sam u Nemačku radio mnogo poslova. Nije samo jedan. Ja sam iz firme izlazio pa sam išao u drugu. A i žena isto. A ovde? Sad mi nabacujete loptu da budemo samokritični. Pa, imali samokritični, upravo tako to. Tako je. Ima li među vašim meštanima, mlađim ljudima od vas i od mene, da, koji imaju ideju, izgubili posao u Progresu, u Radniku, u Piroteksu i tako dalje, da imaju ovde zemlju i da kažu, ma, krećemo biznis, tamo kod vas u Nemačkoj su farmeri, ovde kod nas pežurativno smatraju da je to uvredljivo biti poljoprivrednik. Ne, tako je. Evo ja kao građanin, bi volio da imam nešto u selu i da radim. Da. Zato što nemam, zato volim, možda ne bi volio. Ja volim isto, da. Ali s obzirom... Ne, ali lepo ste pročeli kritiku, u stvari kritika, to je istina. Velika, evo imam, neću da ih imenujem samo, ja sam iz sela Vraništa, ovde živim, imam kuću, dole po hektar i po dva njiva neorana, ja kažem, pa zasadi bar nešto. Pa šta će mi, nema računa, ništa, nema, pa kak krompir. E, oni uvek govore nema računa. To, upravo to, o tome pričamo, zato što ljudi... A imali računa ako ne rade? E, onda tako, manje ne rade, imaju računa, vidi, ja ne razumem to. Ja ne razumem, uopšte ne mogu da razumem to, stvarno. Dobre, znate ljude, mlade ljude koji bi mogli, imaju zemlju, imaju sve, a neće. Pa ceo dan tu idu po gradu, na primjer, a dole ne rade to. Zašto, ne znam. Dobro, hajde sad okrenemo i država bi trebala malo da... Kako Nemci to rade? O, pa kod Nemci se zna sve. Znate šta je problem ovde? Ovde je problem onaj proizvod što imaš. Ne možeš da ga na tržište plasiraš. Upravo je to... Nisi siguran, da. Siguran sam. Najveći problem je to. Ne, nije siguran čovjek kada ima... E, nije siguran. Da. To je veliki problem ovde u Srbiju. Naprimjer, kažem ja njima dole, daj se udružite. Pa čuvajte bre, znam ja kad sam bio dete, to je bilo 10.000, 15.000 ovaca. Udružite se bre vas petorica, pa čuvajte 200, 300, imaš računa. A kome kaže da ih prodamo? Tačno je. Dođu, kaže, natkupci neki, oteraju nikad para. Dobro, a kako ih peda, kako peda iz Poljske ržane prodaje? Ne znam, možda on... Kako Adelke... Tako je, ima ljudi koji to se probili i znaju, ali ovi se plaše, onda prvo nemaju ni za početak. E, oni se plaše. Plaše se, e tu treba stimulacija neka, tu treba s njima razgovarati, treba neko stručno lice da dođe da bi im objasnio... Dobro, ima poljoprivredna stručna služba. Tako je. Ali država mora, mi mora država govorimo nešto, da, selo, poljoprivreda. Mora subvencije nekada da, ne može drugače, ne može da počnu ljudi. Ne može ju da počnu, stvarno ne može. A ako bi dala neke subvencije dobre, onda ih stimuliše i da radi i ovo. Ljudi nemaju traktor kako valja, nemaju ništa. Pa ja sam u Nemačku, idem po sela, volim to da idem. Sad ću da vam objasnim to, moram da se vratim na to. Čovek, ja uđem i on ima 4 traktora. Jedan vozi dete, njegovo. Ja kažem, e, pa kako sme da vozi? Pa samo, kaže, tu do njivu, kaže, nije to problem. Odmah mu je njiva tu. Deca? Da. A ovaj drugi traktor, ovolike neke gume ima. Ja kažem, pa šta će ti ovaj traktor? Pa kaže, prskamo žito s njim. Zato što on malo pravi... E, to, da, ne gazi puno žito. Da. A kaže, šta je ovaj? To je, kaže, specijalno da vuče, neki veliki traktori vuču, fok te je mazo po 10 tonove od traga, ja ne znam šta je to sve. Gledao sam, pa kažem ja, svaka časa, ja kažem, a vi to sve kupite? Kaže, imaju od grada,
koji porez ne plaća, odmah ga skidaju od porez kad kupi, tako je kod novo odmah ga skidaju od porez. Evo ga, kmet, kako ih zovete, predsjednik mesne zajednice, jeste zadovoljni koliko se on bori za svoje selo, odnosno koliko vam grad omogućava da živite, pa vi imate ovde sve uslove? Sve ima uslove, ljudi, ja sam rekao malo pre, ljudi sami mora, nešto se menja kod ljude, ljudi moraju da malo da se menjaju. Bravo. Malo ljudi mora da se menjaju, ne može tako, ovde je drskost, zavidnost, ljubav, ne možete da pričate s ljudima. Ja verujem kad tamo sakupite da te psuju i da te svašta. Svako gleda sebe i svoje. Ali, pazi, onda ako je ovaj orah ovde, on kaže, smetaće mi taj orah posle 20 godina. Pa kaže mi, oče ti da živiš posle 20 godina? Pa kako će da ti smeta? Pa pola, ako ode neka grana tamo, beri to ti, ovo ja. Evo ima dole, prodao sam jedno parče njivu dole ovome i morao je da odseče orah, znaš koji lep orah. Za kraj, ima li nade, ne samo za Berilo, za sela? Ima, ima, ali kao što sam rekao, malo ljudi da se prave, malo subvencije države. Više hrabrosti. Više hrabrosti. Ideja. I mora to. Inicijativa. Mora. Nema dobro. Kako veše ime i prezime? Vinko Jovanović. Kad vas vidim, setim se prošlih vremena. Nešo, pa ti si bio tamo sa Miladinka, pa one koji još su bili sve... U Minhenu, na koncertu. Pa da. Ko je pevao Snežana Savić, li beš ili Usnija? Usnija je bila pokojna, je li tako? Da, Usnija i Šale. Jeste. Dobro, koga imate tu? Pa ovde odoše svi za Nemačku sad, prošle nedelje. A, dobro. Odoše. Znači, vama je jedna cipela u Berilovcu, a druga u Minhenu. Da. Svaka čast. Dok ispečem rakiju, pa odo ja. Dobro, ja. Dobro, to će biti u novembru, tako. Važno, živjeli.